Mesna zajednica Kosančić je mlada naselje, datira od 1888. godine. Njegove ulice se seku sve pod pravim uglom. Ovde su prvi stanovnici Kosančića bili ljudi iz Banata, najviše, zatim nešto iz Bačke, a samo jedna brojica je došla iz Srema. Ja sam Goran Radenković, sela Kosančića. Znači, poljoprivrednik, bavimo se poljoprivredom, stočarstvom, svinjarstvom, voćarstvom, od sve pomalo, da bi mogli da preživimo. Trenutno smo zasadili hektar i po jagode, pre mesec dana su zasađene, tako da probamo i to. Investicija za jagode je prilično velika bila u startu. Nadamo se to da će da se otplati u naredne godine, dve. To je zavisi od godine. A stavili smo portfoliju da ne bi kopali, da ne bi radnici nemamo, ne možemo da nađemo radnici da to rade. Naravno i treba smo stavili za navodnjavanje. Pa djubrenje jagode, mahom je to preko sistema, preko kap po kap, tako će da džubrimo, mada smo bacili i stajnjak i zaštitu smo ubacili od crvi, od miševa, od svega. Smo ubacili prilikom sadnje. Da liše. I ja ga zidem u šumu i pustim ga. I on se oporavi i vrati. To je, da ne poveraš. Uzeo sam Ja sam Verica Radenković iz sela Kosančić. Bavimo se stočarstvom. Malo svinje, malo krave. Voćarstvom. Sad je sin nasadio jagode. Imamo sad oko 30 grla stoke. Što se tiče krava,
50 prasića, 6 prasilje, imamo i divlju svinju. Muzemo 15 krava, 15. Dobro. Mleko predajemo mlekari Leskovac. Nismo baš zadovoljni otkupnom cenom za mleko. Moglo bi bolje da bude, mada je 35 dinara po litru i plus onih 7 dinara za premiju. Predajemo po 200 litra dnevno. Imamo na muži 15 krava. Pa potrebno mi je negde sat i po vremena da obavim jutarnju mužu, sat vreme uveče. Zavisi koliko se muzu. Imali smo 6 teladi. To smo prodali. Ne znam ni ja šta da kažem. Može i da se preživi, mada mleko je jeftino, kao što sam rekla. Pa mleko predajemo Leskovačkoj mlekari. Prosječno oko 250 do 300 litra mleko. Zavisi kad, koliko da dokrave mleko. I koliko su zasušine, koliko su na mužu, telci isto piju mleko. Pa treba dostavljamo do mesec i po dva. Čim počne da se hrani samo, prodajemo ih. Nih pati nam se da ih čuvamo. Otkupna cena mleka nije nešto, ali šta je tu je, nismo baš zadovoljni sa mleko. Nafta je 170 dinara, a našo mleko 30 dinara. Nismo baš zadovoljni sa mlekom, zato smo prešli na voćarstvo, na jagode isto smo zasadili hektar i po, tako da će stoku da smanjujemo, ne isplati nam se da čuvamo, preći ćemo na jagode, na višnju, na šta bude. Manje ima posla. Ovo smo svaki dan vezani, ne možemo ni da odemo negde, niti ništa, kao mnogo obaveze. Mi smo već i u godine ljudi, pa moramo da smanjimo stoku. Ne bude neki nas se plaši, ali... Dođi vam. Dođi vidu njeni kude živi. Dođi mi ovo, čudu, evo se pričati. Dođi.